stunting. I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! Dobro večer i dobrodošli u podcast Lopta ne mora da bude okrugla. Ja sam Stevan Ilijašević, urednik portala rugby.rs. I pre nego što krenemo, želio bih da se zahvalim ljudima iz Sport Uživo koji su idejni tvorci ovog podcasta i koji pružaju produkcione usluge. Naš cilj je praćenje šest nacija, najvećeg rugby takmičenja ove godine, odnosno jednog od najvećih. I sa nama u studiju su Nemanja Babić, internacionalni trener, internacionalni sudija, Marko Žerovica, internacionalni trener, sudija i trener reprezentacije Srbije. Dobrodošli. Dobrodošli. Hvala. Hvala tebi na pozivu, Stevo, i da ti se zahvalim ne samo na pozivu, nego i na ovom radu. Super je stvar da možemo da pričamo i dobra je stvar da je krenulo sa podcastom, a jedna od važnijih stvari je, mislim, da se čita i da se prati dosta, i hvala za rugby.rs i sport. Nema na čemu. Danas ćemo proći svaku reprezentaciju ponosom, zatim ćemo se prebaciti na komentare parova prvog kola, pričat ćemo malo o igračima za koje mislimo da će obeležiti ovih šest nacija, i na kraju ćemo reći nešto više o tome za koji tim navijamo. Ja bih se prvo bacio na sastav branioca trofeja, odnosno reprezentacije Irske. Oni su ove godine ostali bez Johnnya Sextona, koji se nakon svetskog kupa povukao. Da li će se igra u polju Irske ubrzati? Da li Irska u suštini, pored već fantastične linije, ima i najbolji skram? Šta ti misliš, Žaro? Šta ja znam, Irci sa Sextonom su prilično imali dosta brzu igru. E sad, ja više sad onako ne pratim konkretno i šta igrače rade u svojim klubovima toliko koliko gledam reprezentaciju što svi mi gledamo. Deluje mi da on pored te same brze igre i ima jako dobru kontrolu u liniji. Znači nekako igrači ga slušaju, ne znam ako ste primetili, već se svi nameštaju, već su korak ispred u samoj šemi igre. I to zato ide tako brzo. Sad vidjet ćemo, kad god su bili drugi otvarači u probi, nisu baš to odradili kao i on što uradio. Sad, baš mi interesuje da će to uspeti Farrell da uradi, da namesti, da će to biti isto kao sa Sexton. Ti misliš da je Sexton onaj koji vodi igru, ili misliš da je to sistem? Jer ja lično mislim da je postavljen sistem, kad je Farrell uzeo Irsku, mislim da je on sistem radio, da. A da je ključni faktor, to je glavni šraf, je bio Sexton. E sad, menjanjem Sextona, što si ti rekao i slažu se i s tobom, evo, Sexton nije samo kapiten, mislim da je ikona Irske, i on je obeležio jednu epohu. I sad, menjati njega, mislim da ne treba tražiti igrača koji može njega da zameni, prosto naći nekog novog ko će uspeti to, ali ovo što si ti rekao, zanimljivo, ne znam koliko je do sistema ili prosto ja mislim da samo Irska treba da nađe nekoga ko će da se prilagodi sistemu igre. Videli smo onda kad se igralo, kad nije bio Sexton u igri, koja je bila razlika. To je jednostavno, kogod je pokušao da ga zameni malo na otvaraču, pala ta brzina. Sad, da li on ima toliki autoritet, to je sad pitanje. A čekaj, možda je bio u velikoj senci, taj njih dvojica su se samo menjala, možda je samo senka, možda će sad neko imati mnogo veći autoritet i integritet na terenu, pa će možda promeniti. Mislim, zanimljiva je tema, ono što se tiče Irske, jeste da brane, uvek znamo da onaj koji igra tri utakmice kod kuće da ima lakši žeb ili bolju situaciju. Novi kapiten, mislim da je isti sistem igre, tako da bit će zanimljivo. Ajde, ono, uvek treba sačekati prva dva kola pa onda napraviti neku ono veću ili jasniju sliku. Da li je skram Irski najdominantniji u šest nacija? U odnosu na Francuzi su jako dobri, tu isto sad pitanje, jeste onako, imaju možda onako figure koje su onako marketiški
I lepo izgledaju, jaki su. Pazi, odavno se nije, se nije desilo da Irci na svakoj poziciji imaju igrača koji je možda u pet najboljih igrača na, to je tačno, na svetu. Odavno se nije to... Imaju desilo. Dominantne, individualno dominantne igrače. U igri definitivno zavrednuju pažnju i definitivno jesu favoriti jedni u krugu od užih kruga favorita, mislim nema ih puno za šest nacija, ali kad već pričamo o skramu, da, imaju potencijal da budu jedni od jačih, da kažemo, skramova ovog ciklusa, ali nisam baš ubeđen. Nešto, ja preferiram malo i Engleze, volim i ovo Bodvik što radi sad, ima nekih novih igrača, klinaca, mladih. Da, a pazi, Irci imaju isto dva jako dobra talonera, ne znam se koji je bolji. To je isto bitno. Talonera koji povuče kao linija što je jednom trenutku. Dobra treća linija, ali kažem, ako pričamo individualno, da, neke su se greške, pratili smo i svetski kup, nije bio tako davno, tu je iza ćoška, neke su se greške pokradale i njima. Pa možda i zato nije došlo do finala, ne? Ono što primetim u Irskoj, ono je jedan game plan koji, znači, ne postoji, barem iz mog ugla, nijedna igra koja im daje neku slobodu igre. Znači, svi su kao ko roboti. Sistem, da. Znači, roboti koji idu 200 na sat i rade iz faze u fazu, znači, ako izleti iz plana, jednostavno pada sve. Ali toliko su to uigrali, deluju onako ko roboti da igraju. Sad, zato se ja to plašim najviše zbog tog sistema. Ako ne postoji figura koji će to da vodi perfektno, to ćao. Toliko jak game plan, ne znam, toliko se drže njega ko roboti idu, ko roboti. Uopšte nije bitno da li tamo je više manje, samo se pridržavaju po svaku cenu. I toliko sam baš onako i vraćao milion puta da nešto u liniji, nema veze da li ima 4-2, on će igrati dalje plan. To je interesantno. A to je taj sistem. To što su, vratno ćemo se posle i malo fokusirati na druge timove, ako to vidimo kod Francuza, oni kod jedva čekaju da izađu iz plana. E, to je ta razlika između možda te dve ekipa, to možemo i kasnije gledati. Kad pogledaš ti Irce, recimo od pre 5-6 godina i sadašnji sastav Iraca, tebi faktički sa bilo koje pozicije preti opasnost da primiš esej. Ti kad pogledaš u liniji, oni imaju zadnju trojicu koji su, kogod da stave, recimo od šest nekih hipotetičkih rečeno prvih igrača, svi su opasnost. Ako oni nisu opasnost, tu su centri. Ako centri nisu opasnost, tu je Demion i Jamison Gibson Park, da. I koji može da napravi totalni darmar, koji se pokazao čak i kao krilo užasno efikasan na svetskom. U skramu jednostavno imate koliko god hoćete opcija, mada opet se pokazalo da je Malt nešto nije najbolje funkcionisao u četvrtfinalu, ako se sećate na samom početku. Tako da umeju jako često da ispadnu iz tog koloseka, ali kad pogledate vi njihov skor na svetskom kupu, 4 pobede u grupnoj fazi protiv Južne Afrike, na kraju šampiona, protiv Škotske koja je bila... I protiv Novog Zelanda su izgubili na... Koliko je biše bilo, 1 ili 2 poena? Jedan poena. Znači, odličan svetski kup, samo, nažalost, nikako da se prođe u to... Upravo to što kažeš, svaku poziciju imaju to u prvih pet. Ako gledamo recimo u liniju konkretno, možda, ja volim te sistem da je centar prvi, da je ono, krešer. Znači, Aki je klasično to, znači da Francuzi nikad neće imati tog prvog centra baš kako treba. Dakle, da ima tu, ima... Možda i zanimljivije, meni kad već pričamo, a sad pričaš, ti baš tevo spominješ napad, i napad Iraca. Ja bih baš stavio akcenat na odbranu. I to je tek... Ta agresivnost, to je skoro pandan, da kažemo da su oni Južna Afrika Evrope. Ako su se Južnoafrikanci zaletali, ovi nisu tog kalibra, ali ne možemo da kažemo da im je odbrana slaba tačka. Mislim da je iz odbrane i njihov kontranapad, a vraćamo se na ono što si ti rekao, Sexton, da je vrlo dobar organizator igre. Mislim da on ima tu, da ima taj osjećaj tačno i prostora, prosto je zato i takav igrač i bio i na pozicijama gde je bio. Ima taj osjećaj i on percipira tačno kad će oduzeti loptu. Njihovi napadi Irakova u odbrani, to je procenat je neki bio ogroman za to, negde oko 32% Rakova su oni uspeli da osvoje na svetskom kupu. Mislim, a nisu igrali protiv slabih selekcija. Ako bih sad uporedio konkretno odbranu Južne Afrike i odbranu Irske, možda pravilaš jedan segment koji se dosta razlikuje u toj odbrani? Ja mislim samo agresivnost je skoro ista, ali
Jesi primetio recimo da Južna Afrika nema trinestičarske trenere u odbrani? To je bravo. E, to je ta razlika. Bravo. Ako si primetio sad ta, to pomodarstvo... I nema kalkulacije, nema kalkulacije. Znači, usporavaju, znači svi stavljaju te trenere, trinestice, Francuzi su uzeli onog bre, kako se zove, sam stavio mozak. Sean Edwards, ne? Tako zove? Jest. Jest. Ove, iz trinestice uzeli su ovi trener, ove bre... Engleza, ne, ali dok i Englez, pomoćni Engleza je isto ligaš. Eto viš. Bravo. A na šta rade, u stvari usporavaju rak. I rade, si prijatelj, svaki put ima neko držanje malo dole, i onda kao nešto pusti. A Južna Afrika, ona nema tog utica. Oni su samo išli da pomer ljude, mislim. Realno, ja ono što na svjetskom prvenstvu sam vidio s Južnom Afrikom, nisam nikad vidio u životu, svih utakmica. Ona odbrana koji, znači, nije ono, kao da ga vrati iza raka, znači 5 metara iza. Znači ona agresivnost... Pa ima rizike, ali... Ali vidiš, oni jesu obarali na 5 metara, ali lopta izlazila brzo, recimo. Dok recimo, svih ostalih je bilo to usporavanje. I sad ide ona večeta, ona sad tema između, sad pričam malo kao trener i kao sudije, znači, ne znam, svetski ragbi, svi pokušavaju da ubrzaju igru, a angažuju se treneri koji će da uspore igru. I sad dolazimo do toga, šta je brzo, sporo, počnemo brzo, sporo, brzo, sporo. Dobro, ubrzaš svoj napad, usporiš protiv... A odbrano usporiš. Ono što mislim je da je Irska najviše napredovala u odbrani, jer to je taj kontinuitet i taj način kako brane ne samo prostor, nego kako brane i pozadi šuteve, i osta, to je fascinantno. Jer sad u modernom ragbiju tvoji krilni napadači, oni moraju jednostavno da budu odlični u vazduhu. Ako nisi dobar u vazduhu, protivnik lagano osvaja loptu. Pogledaj samo one polušuteve Južne Afrike, kako bi to mogli nazovemo, u 10-15 metara. Neverovatno nešto. Pa, bila je jedna ozbiljna analiza utakmice Južna Afrika Francuska, gde je pokazan sistem kako su u tom ping-pongu, možda ljudi nisu obratili pažnju, ali šta su radili skrami, to je ostatak. Hajde, kažemo ostatak. Sa tim šutem su, kaže, izmorili francuski skram. A, kaže, ovi se, kaže, Južni Afrikanci su uopšte nisu kretali. Čekali su lopta. I, kaže, to je bilo sve tako strateški napravljeno. Znači, izmorili su čitav skram Francuza zbog tog ping-ponga dok se oni nisu kretali. E, sad, da li je to dozvoljeno? Nije. Sad, to je tek tema za specifična... Šta mislite, koliko mogu Francuzi bez Dupona? Misliš i na tamak. Opazija, evo, mislim. I na tamak. Ko će preuzeti kod njih vladu? Ja volim, ja Francuze pratim dosta, mislim, i ono što sam mogao da primetim, ja sad, ono što znam sigurno, a to je da je Dupont i da je N-Tamak su super drugari. Oni su jako veliki drugari, oni su počeli da igraju kroz omladinske škole, još Toulouse i ostalo. Ja ne znam da li, kad se N-Tamak povredio na onoj utakmici prijateljskoj, pred svetsko. Jednostavno, ja ne znam, sad kad pogledam cijelu liniju Francuza, vidim da su u Bordeaux, ako ste provalili. Znači, počeš i od onog Maxime Lucu, kako se zove. On je Demi Bordeaux, onda ti je Jalibert Bordeaux, došao je Damian Penault, došao u Bordeaux, još ova dvojica, bre, centri. Znači, sve je Bordeaux, cijela linija ti je Bordeaux. Fiku je u Racingu. Da, iza ovaj, kako se zove... Ali neko je još bio, čekaj, Ramos. Ramos je u... Znam kad sam pogledao, sve je bilo Bordeaux, to je interesantno. Ima, da, velika, 70% linije je... I sad ti gledaš, možda je to fora, možda se on ne uklapa u to, možda je u startu, je pre bila cijela linija Montaigne Toulouse, i ono vreme. Znaš, tako da i tu ima možda te neke matematike. Ne znam, mislim, kad pitaš, izvini. Da, reći, ne, ali čudna je ta, u stvari, informacija koju su svi dobili, da se priprema za rugby 7, za olimpijske igre, to mi je interesant podatak, ja to nisam toliko istraživao, ja sam to čuo na nekim informacijama. Jeste, to je da je javio zvanično, da. E sad, on i dalje igra, tako? Igra za klub, da, on je pod ugovorom. A što znači to priprema se za 7, kao šta, kao... Oni sad imaju za 7 dana, ili već ovaj vikend je neki Grand Prix, ili... Otišli su u Perth, ovdje, sedmičari. Da, ali je sedmica je već u... Već sad za vikend igraju nešto. U Australiji su, Pertu. Eto. Su svi, e sad mi je interesan, nisam ispratio da li je on otišao sad sa njima. Jeste. A onda je to. Da. Ali vrlo... Definitivno neće igrati šest. Ali vrlo interesantna ta, e sad da li to, znaš, ne znam, vrlo interesantna ta odluka. Ja imam neku moje razmišljenje da hoće malo da i zaštiti telo, jer definitivno igrati rugby u punom formatu i sedmicu, drugačiji je trening, drugo gađa se
ovi, ajde da kažemo, košarkaški izraz, ovi prozori se gađaju kada je i Kup šest nacija i onda će biti pred kraj sezone će biti manje sedmice, možda i telo da se odmori. Drugo, možda je to neki marketinški potez, treće, možda stvarno želi da bude all-around igrač, ne znam, ali definitivno moje skromno mišljenje sa devetkom i desetkom koje su vodili igru u posljednje dve sezone, bit će jako teško. Žaliber, mislim da nije tog kalibra, da može da iznese, mada ovaj koji igrač će biti najveće iznadženje, mislim Žaliber. Dobro. Jer on je bio nekako u senci Entamaka i Dupona, te tog linka, a sad je ovo njegov link. Svoje igrače linije i svog Demije. Opet ako pričamo o sistemu igre, Galtier je preporodio Francusku, ovo je treća godina da je sa njima i mislim da radi dobru stvar i ima definitivno Francuzi na igre više šampanje ragbi, vole da uđu u meso. Vole da mnogo manje šutiraju, a opet pokrivaju dosta dobro sa Ramosom i ovim igračima u zadnjoj liniji. Zavisit će od trenutka, zavisit će od greške, zavisit će na kraju krajeva i od sudije. Ako i sudije pogreše, videli smo na svetskom kupu da je jedna sudijska greška, dve mogu da preokrenu rezultat. Da li Francuzi mogu biti na tom nivou? Ne verujem. A da li imaju dobar challenge? Imaju. E sad, kako će to biti, ne znam. Šta mislite, ko će, ti si Žero već rekao da će Žaliber da preuzme odgovornost. Ja lično mislim da konačno centri Francuske moraju da preuzmu odgovornost. Dugo se priča o Dantiju da je jedan od najboljih prvih centara, imao je svetski kup da to dokaže, nažalost nije uspod u duši izašao iz nezgodne povrede. Lično mislim da bi on trebalo da preozme veću odgovornost. Tu je već na krilu Peno. U skramu se dosta očekuje od njihove famozne treće linije koju predvodi Alderit, tako da mislim da će to biti jedna jako, jako nezgodna ekipa koja će i tekako tražiti dobar kontakt u napadu, a bit će jako nezgodna u odbranu. Pa meni delo kao Francuzi koji treba da se naviknu da igraju dobru odbranu na taj njihov robot ragbi, ali ako odrede njihovu igru ono kad izađu iz plana, Irci nemaju šanse. Ja sam to milijun puta videli smo, oni se pogubili, jednostavno kad nešto izađe iz sistema, to nema, prolete svude, levo, desno, to je interesant. Da, oni su igrači improvizacije. To od lucidnost ne možeš da, mislim, kao da jedva čekaju da dođu u taj trenutak. To je ono kao kontranapad, to je najlepša stvar. Kad si profesionalan, kad dobiješ kontranapad neki, presekao si lop, šta god, nije bitno. Više nema šta će duriti, već šta godiš, dođe ona sloboda igre, totalno. I u toj slobodi igre su se uvijek pokazali i Francuzi najbolji, ne znam, iz mog ugla sad. Dobro, ima i logike, ti s tem što kažeš da je sad vreme, pogotovo i sa Galtierovim filozofijom igre, da sad je vreme da centri dođu do izražaja. Opet, kako beše raspored, jel Francuzi igraju tri kod kuće, dve? Francuzi igraju, sad ću tačno da ti kažem, prvo igraju protiv Irske kod kuće, zatim gostuju Škotima, zatim dočekuju Italijane, zatim gostuju Wales i poslednje dočekuje Glazer, znači igraju tri kod kuće. Ali ajde da raspored ćemo posle da... Ne, zbog toga, apropo toga šta može... Zadnjih, evo, 5 dana od kad pričamo da ćemo sesti i da prozborimo koji u ovome, svaki dan se menjaju igrači, ali to je, prosto je, ne možeš ni da očekuješ, ajde kucnemo u drvo da svi budu zdravi, makar ovi što su sad, jer Englezi su jutros objavili 3 nova igrača. A što su ti, i da, Francuze zaokružimo, mislim da imaju, definitivno imaju potencijal. Opet ovo sad što si rekao, tri igraju kod kuće, to je, sami znamo da je jednokružni sistem takmičenja, tri kod kuće, definitivno na svom stadionu. I to dočekuju Engleze, poslednje kolo, i Irce treće kolo, prvo. Ne, prvo kolo. Prvo kolo. Tako da, ima šanse, slažem se sa Žerom ovo što kaže za lucidnost i to njihovo, da imaju tu otvorenu igru koju je teško braniti
jer Irci su maheri, već smo pričali o njima, Irci su maheri da brane sistemski, a ovo ako se otvori, može biti zanimljivo. Evo, zato imam još jedno filozofsko pitanje za vas. Da li će već nakon prve utakmice da se zna dalji tok takmičenja u šest nacija? Francuzi dočekuju Irci. Koliko ta prva utakmica u ovom sistemu takmičenja, inače u kupu u šest nacija ima šest ekipa, igra se pet kola i to je to. Znači, ligaški se igra. Koliko prva utakmica može da Ja mislim da će... finale neki način. Ne slažem se, zato što je prva utakmica... ja mislim da će poslednje kolo da odlučimo. Poslednje kolo dva vrlo zanimljiva para i mislim da će u poslednjem kolu da se odluči koje pobedi. To misliš na Irska, Škotska, Francuska, Anglija? Irska, Škotska, uvek. Škoti, ako ikad igraju protiv Iraca i Engleza, sad si rekao da Francuzi kod kuće dočekuju Engleze, imali dva veća derbija u Evropi. Tako da mislim da prvo kolo, teško, mislim da će jedni i drugi da se zatvore. Očekujem da će Francuzi dosta da probaju da otvore igru u smislu da imaju otvorenu igru, ali Irci opet ako njihov sistem i sistemski rad probuši odbranu Francuza, to će biti onda jurnjava. U toj jurnjavi ili. Ali ne verujem da će prvo kolo da odluči ko je šampion. Pazi, znaš, imamo i te druge ekipe, ali ja nekako, znaš, ono, stvarno se vraćam na komentare naših drugara, Južnoafrikanca, kaže, ako hoćeš da pobediš Engleze, da nisi renomirana ekipa, moraš 20 razlike da vodiš. Kaže, ako si od ovih top ekipa, moraš 10 da vodiš. I mislim da smo bili malo i svedoci, ne budemo teoretičari zavere, ali bili smo malo svedoci na svetskom prvenstvu kako su se Englezi kurali. Mislim, ja mogu stojim za te odgovornosti, da kažem, ali mislim da su se fino progurali. I sad, ako se nastavi sa takvom pričom, onda će i šest nacija biti teško dobiti Engleze. Po meni, iskreno, ništa nisu specijalno pokazali, mislim, ono, a volao bi da ima dobro imena, da li je to u pitanju sa trenerski taj staff i ostalo, ali nisu mi se nešto pokazali. A mislim da mi nisu zasluženo bili tu gde su bili na svetskom prvenstvu. Dosta toga ima i do žreba. A šta mislite o Škotima? Da li su oni favoriti senke? Da li je ovo konačno sezona kada će Finn Russell da podigne pehar? Pa ne znam, oni su se super na svetskom pokazali. Ja mislim da su nikad bolje bile, i možda čak i šest nacija pre su imali, dobili su bili Engleze, tako? Prošle godine. Prošle godine. Prošle godine nisu bili ni malo loši. I Francuze? Nisu. Ostali su bez Stuarta Hoga. Da. U ekipi nema ni Hamisha Watsona, a to su igrači koji su zadnjih 5 godina bili proglašavani za najbolji igrače u šest nacija. I još par igrača, pre neki dan sam baš gledao isto par različitih izvora, da je još par igrača koji nisu bili tu na pragu prvih 15 i oni su, što zbog povreda, što zbog privatnih razloga, odustali. Da li je ovo godina Fina Rasela? Mislim da jeste. Da li ima dovoljnu podršku igrača oko sebe? Teško. Teško na tom nivou, teško... Sam ga nije malo lucidnost, tako? Ima lucidnost, ali mislim da... Ako krene, krene, ako... Da, ali mislim da nemaju kapacitet da mogu da... definitivno možemo da ih svrstamo nekoj senke, ali mislim da nemaju kapacitet da nanesu neko veće oštećenje nekim od ovih velikih. Moje mišljenje je da oni imaju strašnu liniju. Da nisu imali skorije vreme bolju liniju. Tu je, kako se zove, Finn Russell na otvaraču. Na krilima ima Steina, ima Van der Merwe, iza ima Kinghorna na rijeru. Centri su, čini mi se, poprilično mladi, to je Hugh Jones i tu je Tulipao. Tulipolotu, da, pa da. Mislim da su to strašna ekipa. Skram. Jeste primetili sad svi nekako stavljaju tog prvog, to što ja naglašam stavljam, tog prvog centra Krešera, ko nekad stari ragbika bilo. Uvijek se znala razlika šta je prvi, šta je drugi centar. Onda smo imali onu eru kad su svi centri bili isti,
pa smo imali, ne znam, krupna krila, sad se opet nešto opet vraća. Brza krila, mali demi, krupan prvi centar. Boga mi ova krila, ova neki ne, da, to sam ovo što ja da kažem, to je nemonačno. Ali ne, nešto se malo vraća, kao Tim Fischer. Tim Fischer je, meni je on prvi bio, kad je on već prestao, ima 5-6 godina je prestao da igra, ali on je, kad je prešao u Harlequins, to on je prototip bio tog kao Lomu i ova velika krila i sad vidim da Škoti baš forsiraju gabaritna krila. Definitivno je jači deo ekipe linija, da li to može da im donese u prednost, iskreno i lično, mislim da nema od toga ništa, ali da definitivno Škoti sa svojim pedigreom i naravi kako imaju neće se predati. Koga će skalpeluju, to je sad pitanje. I to je prosto i draž šest nacija samog turnira, jer igra se na jednu utakmicu. Pa igrali smo se, kao i svaki godin, igramo svoju fantaziju. I ono je uvek nešto što mi mislimo, posle se ispostavi neki igrač koga nismo ni pomenuli, napravio 16 baranja iz Škotske. Ti ko pogledaš ko neki Fagerson, ko su isto ono Fagerson, 16 baranja. Tu ih imaš dva. Da, zabili... Oni ih stavili kao jedno. Da. U treću liniju imaš... I da, pardon, ne, Šuman, evo samo želim. Šuman je bio iznenađenje, prošli fantazijerko. Kao i onaj stup italijanski, onaj jedan što su ga svi stavljali kao što imao najbolje poena, to je čovjek igrao najbolje. Tako da, i ono što ja stalno mislim, to je što... Možda mi oko da gledam ragbi, da lajkujemo, to je da volimo neke te igrače i ostalo koje nam svide, kako izgledaju, kako igraju to, ali... Statistika je surova. To meni je, evo, igram slučaj, sada baš da pomerim ono moj komšiju Đoleta, inače delegata. Pozdrav za Đoleta. Da. Đole je objasnio, rekao je, vidi, fantasy čovjek, mislim, sad ja ne znam tačno, on bio prvi, tako? Da, bio je prvi, znači, on je bio među 100, ja mislim, na globalnom. E, to, i sad bilo ko kako si to provalio. Sad, on gleda čovjek statistike i podatke i barata se s tim i sami možemo da veličamo tu i Sextona i ovog i onog. Ali kad pogledaš neke te podatke, onda jednom se promeni, totalno druga dimenzija razgovora. Ko je tu stvarno onda dobar igrač, ko radi taj deo posla, ko totalno... Pazi, da, profesionalni sport, moderni, se dosta zasniva na statistici, čak i u NBA-u najboljih statističara, to je trener Miami Erik Spoelstra, čovjek je dobio jedan od najbogatijih ugovora ikada, i to je dobio od Peta Rajlija, koji je bio počeo kao statističar. Tako da je statistika tu jako, jako bitna. Pogotovo ovi današnji softveri su svi igrači, mislim, pretpostavljam da publika koja nas gleda to možda i zna, ali ako ne zna, svi oni imaju tako uređaje iza vrata koji su u dresu, koje mere prvo kao GPS kretanje, onda imaju udarce, tako? E, to imaš sad gumu za zube, to je obavezno, sad i u gumu za zube, da. A pritom, ko ne zna, kamere, kao sad u studiju što nas snimaju, tako postoji kamera koja ima još jednu na sebi, i postoji ljudi koji su na terenu i koji snimaju, i sav taj materijal ide u štab, to su nam objašnjavali onda Velšani, kad smo bili na evropskom, juniorskom, oni su imali dva čoveka sa dve duple kamere, i, kaže, oko 20 ljudi je sedelo u njihovim prostorijama Saveza i na poluvremenu su imali totalnu analizu šta i kako. I, kaže, i taj neki, se zove neki player perform, ne znam, tako neki program se zove, ili tako nešto bio i onaj ranije, koji nešto reda veličine 50.000 bio tada evra, i sad ti, jednostavno, nema, trenuo sam bio dobar, ja se kako sam otkinuo ovog, čekaj, stani, imao si pet obarija, ovo imao 16. Tako da... A dobro, šta, to bi treba i neko ko će te informacije umeti da upotrebi na terenu. Da, nema važno, nema prevremena. Kad smo već kod statistike i tih starih, Vuko, šta mislite o Englezima? Oni su bili najbolje plasirana evropska ekipa na svetu. Šta misli? Ja odgovorno tvrdim da sam jedini čovek možda u domaćem ragbiju koji navija za Englezima. Evo ja javno da kažem da ja podržavam ovih šest nacija. Znači... Znači ovo je derbi, ja Francuze, znači mi smo derbi. Koliko je... Brotvik nije imao vremena dovoljno možda da spremi Engleza. On je, čini mi se, ne mogu se setiti tačno, možda čak negde... Četiri meseca pre početka svetskog kupa. Ja mislim da je posle šest nacija... Eddie Jones je vodio šest nacija. Da,
da je preuzeo Englesku i to jednostavno nije imao dovoljno vremena da uspostavi svoj sistem igre, čak šta više ni sada nema dovoljno vremena da to uspostavi. Međutim, nakon svjetskog kupa počinju novi ciklusi. Obično se tada menja stručni štab, obično se tada pravi plan za naredne četiri igre. Koliko Brodvik može? Koliko gledamo? Ja mislim da kad si već spomenuo njega, baš sam o tome razmišljao isto mišljenje delim s tobom, da nije, prvo nije on selektovao igrače za svjetski kup, drugo nije on mogao ništa da uradi, osim što je doveo, čak nije ni ceo svoj staff promenio i doveo, on je sad neke ljude okupio oko sebe. I ono što razlog zašto su meni Englezi favoriti, i to ne i Senke, nego jedni od favorita, to je zato što, iskreno, ako pričamo o Farelu, jedan od razloga zašto ja mislim da on nije u selekciji, ali Englezi imaju potpisane ugovore sa RFU, i ako igraš van Engleske, onda ne možeš da igraš za reprezentaciju. I to je jedan jedini prost razlog, ne samo moje mišljenje gotovo većine ljudi u svetu ragbija, ne kod nas, nego svuda, da je on znao pre 6 mjeseci da će potpisati za Racing, to se obelodanilo pre 7 dana. Tako. I prosto novac je u pitanju, ništa drugo, nema nikakve ljubi. Iskreno ne volim takvog tipa igrača, ne volim, mnogi će me pljuvati, ali Farel, ili ga voliš ili ga mrziš, definitivno je igrač koji ima kvalitet. Ono što ja mislim i što sam slušao i što čitam, veliki uticaj ima u slučajnici. Mnogi igrači ga nisu voleli, mnogi igrači ga nisu podržavali. Da li to možda nije doprinelo da oni igraju finale, ne znam. Da li je to doprinelo da se imidž engleskog ragbija promeni, definitivno da. Ali da se vratimo na tvoju konstataciju da Brodvik ulazi u novi ciklus sa svojim igračima i moj omiljeni igrač posle Ciprianija, koji nije dobio priliku kod Eddie Jonesa i pre Eddie Jonesa zbog sve celokupne situacije, da se ne vraćamo sad zbog čega, no on nije imao priliku. Ja mislim da je Smith jedan igrač koji može daleko iznad Ciprianija. Ima lucidnost, onoj koji si ti pričao, izvanredan šut u otvorenoj igri, pregled igre fenomenalan. Mlad, i ima... Samo dodao na to, fenomenalno pozicioniranje, gde je non stop u pokretu, gde je odbranbeni igrač, ne može nikako da ga uhvati. Da, ali moramo da, u sastavu će biti i Danny Kerr, koji s njim igra već treća sezona u Harlequinsima, tako da mislim da je to dobitna kombinacija. Engleska je jurila zadnje 3 godine, dve i po sezone, ajde da kažemo 3 godine, je jurila kombinacije Ford, Farrell, Young, i ostao, mislim da je ovo drugo, kad si spomenuo igrače, velika stvar za englesku selekciju je podmlađivanje. Oni imaju koliko, 9 igrača koji će imati prvi nastup za englesku selekciju. Tako da je to dodatni boost u smislu da oni, iako budu imali minut igre, oni će želeti da daju sve od sebe, a ne samo u igri, nego i u trening kampu. Tako da... Ali pazi, isto na ovu konstataciju, sad ne znam da li to Eddie Jones forsirao kao neki dvažan trener sa južne hemisfere, jer ste primetili da južna hemisfera igra sa 2 otvarača. Sad da će to biti otvarač i prvi centar, ili će biti otvarač i arijer. Englezi su igrali isto sa 2. Yes, Ford i Farrell. E sad, meni to ne liči na Brodvikovu, tako Brodvik se... Yes, da. Brodvikovu ovu, jak se Brodvik, Brodvikovu... Brodvik. Da njegov tutor, ako ostavi, ne znam komu, jer ovde sad vidim da je i Ford i Smith, ali ne vidim nijednog igrača ko možda bude drugi otvarač na terenu. Ako ne bude, ne vraći igrati taj sistem. Jer Australija imala isto, ono, 2 otvarača, Novi Zeland imao 2 otvarača, svi su imali 2 otvarača, Južna Afrika ima 2 otvarača. Mislim da će on vratiti ili pokušati da vrati. Francuzi nemaju 2 u igri. Tamo gde je on bio glavni trener, no. I sistem igre koji je Leicester imao. Da, u Leicesteru je on bio. Da. Sistem igre koji je Leicester imao, a Leicester je te godine, on je izgubio u finalu. Ima dosta igrača Leicester, ta igra su u Redici. Sad, da li je to njegov...
Ne verujem da je neki njegov veliki uticaj, koliko on je već treća druga sezona nije tu. Definitivno trener ima svoje ingerencije i svoje pravo da pozove igrača koga misli da treba da pozove, i prosto je i njegova odluka, i onda je na njemu sa teret i sam pritisak. Ali mislim da Englezi imaju potencijal, mislim da imaju, verujem, ubeđen sam da će Smith početi, to je jako važno, jer je donao neke promjene, čak i kad je igrao Arijera, kad pričaš o dva otvarača, on kad je igrao Arijera, njegov broj poena za vreme koliko je on probao igri engleske na svetskom kupu je 60 i nešto procenata veći nego kada on van igre. Tako da, ja mislim da će to biti neka nova engleska, neki novi stil igre u nekom sistemu gde ćemo se vratiti na ono kad je bio Delalio i kad su bili svi oni asovi koji su igrali old school rugby. Definitivno neće igrati old school, ali mislim da se vraćaju ono korenima tog ostavskog rugbya. Ono što se meni svidelo je to da Englezi su konačno našli osmicu, čep. To je Ben Earl, koji je bio fantastičan na svetskom kupu. Ja mislim da je to prvi, da kažem, čep osmica koji je igrao na tom nivou od Vunipole, kad je bio u prime, tako reći. Englezi su dosta dugo lutali sa time, međutim, oni koji je podbacio na svetskom kupu je definitivno Ellis Genge, koji je fantastičan igrač. I mislim da će njih dvojica biti udarne igle u napadu Englesa. Meni je jako žao što, što Henry Rudel nije u timu, koji je potpisao, čini mi se, za La Rochelle ili ne mogu setiti za neki tim. Bio u London Irish ranije. Da. I faktički, da li Rochelle ili Racing, ne mogu se setiti tačno. Ovo nije ni bitno. Uglavnom, neće biti u sastavu Engleza, gde sam lično želeo njega da vidim kao mlado krilo koji bi trebalo tek da dostigne visok nivo. Meni je fantastičan Freddie Stewart, čovjek koji je igrao na Arijeru sa svojom visinom u igri u vazduhu. To je prosto neverovatno, kod ima pola metra prednosti u odnosu na ostale u skoku, što je prosto neverovatno. Tako da, biće vrlo interesantno. Marko Smith je fantastičan i u pozicijalnoj igri i u kontranapadima, ima neverovatna rešenja. Čovjek koji uspe da napravi višak u igri 2-2 samo svojom dobrom kretnjom, neverovatno nešto. Ja se najviše radujem Englezima, najviše ću ih i vratiti. Pa, šta da radim? Ovo si dobro pomenuo, znaš, interesantno je. Ja nekako uvek nešto gledam, kad pogledam, znaš, nekako su bili kao krilni treće linije neke osice, a nekako je čep bio nešto, ni druga linija, ni treća. A ovo je interesantno, ta njihova sad priča, mislim da to radi Južnoafrikanci manje više. Ti sad kad pogledaš njihove konstitucije, ti ako staviš Earl-a, je sigurno bolje nego što su gurali Dombranta sve vreme. E sad, jedan i drugi igraju čepa, ali Earl izgleda kao neki nagruvani centar koji je osjećan bio celo detinjstvo u liniji, pa rešio da se nagruva i da postane ono treća linija. I sad kad pogledaš, ako staviš njega, primjer radi, pa staviš, ako se, sad ne znam, Sam Underhill, ako se vraća opet u ono što... Jer se on oporavio. On je sad na spisku. I ako staviš Ben Carrier... Ne, Carrier ne igra. Pazi, ne, imaš dva burazera, ali ovaj Ben igra. Ben se, ne, vratio se. Sad igrao je Ben, pa se povredio, pa se onda ovaj drugi blizanac igrao, pa sad opet se vratio Ben. I ti onda imaš ludačku treću liniju. Da, biće. A Arundel, kad si ga pomenuo, interesantno je bilo, baš smo se šalili komšija Joel i ja delegat, on je dosta na njega polago nade u fantaziju. I jako imao loše rezultate Arundel na svetsku. To je interesantno. I dalje tu negde ispao iz... Znači, imao je na jednu utakmicu postigao 5-7. Jeste, ne, da. A bilo je nešto protiv neke ekipe, ali lupit ću sa Chile, ne znam, ne s nekim sigurno. Ali imao je, znači, bukvalno baš je malo donosio poene. Sad, ako gledamo... A to su ti mladi igrači, mladi igrači treba da se ono prođe. Skokovi, da, skokovi. Sad, da li je to bilo da je bio na otpusu, pa kao ajde idemo u Franciju. Ali evo, ako gledamo sastav Engleza, ono isto što je promenjeno,
kad već pričamo o selekciji koja je igrala svetski kup, ja mislim da prva linija, igrači prve linije, daleko su mobilniji i pokretniji nego igrači koji su bili na svetskom kupu. I mislim da će to, mislim da će to puno značiti u samoj igri Engleza, jer kad si već pričao o skramu i spominjao skram Iraca i njihovu jačinu i sve, mislim da su daleko pokretniji igrači engleske prve linije svih, ja mislim da ih ima koliko ima, 8 igrača prve linije, daleko pokretniji jedan na jedan nego bilo koji igrač prve linije u svih 6 selekcija. Šta mislite o Italiji? Italija je definitivno bila spremna, to je sprema se za iskorak na narednu svetsku kupu, ali iskreno rečeno, biti u grupi sa Francuzima i Novim Zelandom, ne možete se baš previše nadati da ćete proći dalje. Doduše, oni su se i sa Urugvajem učili, gubili su na poluvremenu da bi na kraju ubedljivo pobedili. Međutim, interesantna stvar je kada pogledate njihove sastave na svetskom kupu, svi nosioci igre i svi igrači koji su bili u prvih 23, niko nije bio iznad, da kažeš, 30, 31, 2, 3 godine. Svi su bili mladi igrači za koje se u koje se ulože nada da će na svetskom kupu 2027. pokazati ono što mogu. Lično mislim da će Italijani pozitivno iznenaditi ove godine. Konačno njihovi klubovi, Benetton i Zebre, se nalaze, pogotovo Benetton koji je mislim nešto drugi ili treći u ovom... Da. I više nisu na nivou da su poslednji i predposlednji. Znači, pa to je ono što smo i pričali, da je nekako da uvek smo stavljali tu Italiju nekako da bude, ne znam, da ih neko nakanta na fantaziju i ostalo. Ali ono što smo par puta pričali o Italijanima, to je da i možda fali, ne možda, sigurno fali još barem 2-3 neka kluba ala Benetton i Zebre da bi mogli da konkurišu jačim ekipama. Ali mislim da ih je nešto im fali. Fali im vada više ljudi, definitivno. Možda više, malo je dva tima koji imaju dobar rugby u celoj zemlji. To je moje lično mišljenje. Fali im Ratko Jelić. Pozdrav ako bude gledao Čička celu porodicu. To mislim interesantno. Gledao sam spisak, ja sam skapirao da je on ušao u tri širi roster. I to je jedan od razloga što ja favorizujem sad Engleze, inače bi navijao za Italijane. Znači pa ja nisu uvrstili. Da, pričao sam sa Jelom, bio sam i u kontaktu sa Ratkom. Inače, samo da kažemo kako se zove, Jelić je naš dugogodišnji reprezentativac koji se preselio u Italiju i gde njegova deca igraju ragbi u Italiji i njegov sin je bio jedan od kandidata za širi spisak. Na širem spisku igrao je sve kategorije i u Zebrama je profesionalno. Nek nam pošalju komentar ako grešimo. Pozdrav još jednom za njih. Još jedan bitan detalj, i sestra. Sestra igra, ali Rale je bio do 18, do 20, igrao je sedmicu prošle sezone i trebao je da bude, u stvari na širem spisku je bio i otpao je, ali mislim da je otpao baš ono, pričali smo pre nego što se kamere uključile, pričali smo o spiskovima, vidimo da je 34 igrača, obično do ove godine je bilo 42, tako da verujem da Rale ili da se neko, ako se neko od ovih Demija povredi, eto Raleta, ali pričaš o Italijanima, oni su jedini koji imaju novog trenera. Ono što se meni jako sviđa kod Italijana, to si ti već lepo apostrofirao i spomenuo, to je da broj igrača, ovih 6 nacija, mislim da oni imaju samo 7 ili 8 igrača koji ne igraju u Italiji. 70% ili više procenata igraju za Benetton i nešto manje za Zebre. To je dobra stvar. Drugo, zašto mi se sviđa što je trener Argentinac, mislim da dobro razume italijanski ragbi. U prošlosti smo imali određeni broj gaučosa koji su bili u Italiji, što kao treneri, što su i dalje treneri, a i kao igrači, pa na dvojno državljanstvo i uzimali, znamo, Castro Giovanni i ostali koji su imali zapažene uloge. Mislim da će on doneti nešto novo, osjeća mentalitet, dugo je u Italiji, bio je i u Francuskoj, tako da mu nije nepoznanica da ih motiviše,
nije neko ko je došao sa strane, ala treneri koji dolaze iz Australije i pokušavaju da implementiraju ono što si ti pričao, njihov sistem, južnjački sistem igranja ragbija sa južne hemisfere, tako da mislim da je pun pogodak, treba im dati šanse, mlada ekipa, i mislim da imaju, veće, iskreno, mislim da imaju veće šanse da uzmu skalp nego Škoti. A ste primetili da je mlađi brat od Paolo Garbisija u ekipi za skram, za Demir? Da. Bio je na svetskom kupu. Bio je na svetskom kupu. Mislim da konačno Italijani imaju tu čvrstinu skramu gde mogu ozbiljno da pariraju ozbiljnim ekipama. Pitanje je da izdrže, izvinite što te prekidam, pitanje je da izdrže duže od 65 minuta. Evo, Danilo Fischetti, omiljeni iz Fantazija. Pa, ono se najže to je Đole, onda. Ja mislim da je samo da izdrže, što bi rekli da izdrže pritisak u glavi i pritisak u odbrani tih nekih krucijalnih od 60. i 80. minuta. Imaju potencijala, znaju sada pobeđuju, jer smo rekli da ima gro ekipe će biti iz Benetona, oni su sad navikli na pobede. Benetton ima 3 poraza u sezoni do sada, tako da zanimljivo je, Campazzo je neko ko iskače i neko ko će biti lider, ko je već lider. Campazzo, izvini. I mislim da opet, ponovit ću se, mislim da imaju veće šanse nego Škoti, da imaju, ja bih volao da vidim Italijane da imaju ove godine 2 pobjede. To bi bilo fantazija. Šta mislite o Velsu? Oni su poprilično u velikom problemu ove zime. Mi smo ih i pomenuli. Nakon povlačenja Bigara, za koga oni smatraju kao jedan od najvećih otvarača, nema ni kapitena sa svetskog kupa Jacka Morgana, odnosno Jacka Morgana. Nema ni trenera. Kako nema trenera? Pa, ja mislim da nema ni trenera u smislu da ne drži slučajnicu. Mislim da se to... Luis Riz Amit je otišao u NFL, američki futbol. Koliko je realno da oni izbjegnu drvenu kašiku ove sezone? Teško. Mislim da kola su krenula nizbrdo, pre svetskog kupa. Kola su krenula od onog trenutka, mislim, kad su igrali, su izgubili su od Gruzije, da? Pred svetski kup. Jedva pobedili. Ne, kako se zove... Šta je bilo to sa... Imali su jedan poraz na nekoj, mislim, pre godinu dana. Pre godinu i nešto dana. Ako je predsvetsko kupa su igrali. Ali su, mislim, dobili Englezi, tako nešto je bilo, nešto je bilo skoro. Ne znam, ja je... Oni su izgubili, bile su jesenje test utakmice prošle, preprošle godine, i tu su izgubili od Gruzijaca kući. Da. Da, to je ono što je bilo baš onako iznenađujuće. Ja, opet, ajde, ako se osvrnemo na svetski kup, nisu oni imali tako loš svetski kup. Uzevši u obzir pre-World Cup i sve što su imali, oni nisu imali loš svetski kup, ali definitivno njihova igra nije igra... Za Fiji, za malo pobedi, ja mislim... Nije igra Velsa, ako pričamo o Velsu pre 5-6 sezona, kada su bili, što bi rekli, u prime-u. Bigar je motor, Bigar je... smeju mu se da je spor, da je ne znam šta, ali on uzme i sa 50 metara prebaci kaznu, šutne aut kad treba, povuče loptu, doda asistenciju za esej, motor ekipe, i mislim da će Wales, i mi definitivno si u pravu da će oni da ponesu ovaj varljaču i da se okite na kraju, ali ajde da ne bude da smo pričali pre prvog ili drugog kola. Teško, ne znam. Moje mišljenje je da će oni u pravom smislu te reči okrenuti novi list. Imaju fantastične mlade igrače, kao što smo već spomenuli, ovog Jacka Morgana, koji je, ja mislim, sve pozitivno iznenadio. I mislim da će Gatland tu uspeti na kraju nekako da složi kockici. Mislim da će oni biti poprilično nezgodna ekipa za sve, pogotovo na domaćem terenu. Jako teško će uspeti da ostvare neku pobedu, međutim, ošto me neće iznenaditi ukoliko i pobede neko. Tako da, kod njih je sve moguće, mislim da im je ovo fantastična
stvar pred novi ciklus svjetskog kupa koji će biti 27. godine u Australiji. Mislim da će ovo iskoristiti na najbolji mogući način. Ako neko zna lepo da planira stvari, to su Angleski Sunci. I nešto je najinteresantnije, evo sad, da smo mi treneri da treba da igram protiv Olšana, ja ne znam šta da očekujem. To je u stvari najinteresantnije. Ti ne znam šta da očekuješ od ovog sad tima s ovim igračima. To će biti, ili će biti pun pogodak, ili će biti... Ili opa ili dropa, da, ali ne znam. Ne znam šta da očekuješ. Ja sam uverenja da... Od ovih ekipa manje više znaš šta možeš. Da moraš da dotakneš dno da bi mogao da se uzdigneš, a mislim da još nisu... I ovo još isto da kažemo, ta informacija koja je onako zavrtala ceo svet, odlazak Zamita u NFL. Ja ne sam malo to ispratio ranije, igrače koji su ikada probali NFL, niko nije uspio se zadržiti. E pa čekaj, otišao je onaj krilo Vospsa, je otišlo, on je, to je onaj Wade. On je otišao, ali vidi, on nije uopšte u prvo, on je tamo u trener, oni to zovu ono trening squad. Ali ima milionski ugovor. Ja sam pratio razni igrače, neki su čak iz NRL-a, iz Australije, probali. I to su uglavnom dobijali one pozicije, sad to ne znam tačno američkom fudbalu, ali kada onaj, na kraju ima onaj šut koji ovo ispucava iz ruke i ovaj igrač koji tamo uhvati i pravi kontru, neko da kažem. Znači, posle hvata. E, tu su uglavnom stavljali te igrače koji su uzimali sad. Ali, pazi, i da odigra, mislim da ovdje na pola sezone hoće uzeti, mislim, više novca nego će zaraditi u rugby za ceo život, ali mi opet nije jasan potez. Jer kaže neki kao, nešta ne, živi se od slave, živi se od može da proba, uvek može da se vrati, ali retko ko može da uspe na takav način. Lameri imaju čvrsto strukturiran sistem kako ti kao igrač možeš da napreduš. Tačno se zna, srednja škola, koleđ, NFL. I bilo je dosta ragbista koji su ponikli, pogotovo u Pacifiku, koji odu na neki koleđ i jednostavno dobiju neke stipendije i to je to nemoguće da se mi prebacimo na prvo kolo. Prva utakmica koja se otvara, Francuska, Irska, već smo pričali o tome. Šta očekujete? Pa da se rećemo opet, ja ništa ne očekujem. Jer je prvo kolo... Francuzi će dobiti. I to, kod takvih malih nekih detaljčića, mnogo znači kod kuće. Kad su ekipe onako približne ili nešto, onako, ajde sad, kao volim Francuze, pa ću reći, ali... Javno kažeš da podržavaš. Ja mislim da mi Francuzi. Pa mislim, ako već moramo od tih zemalja, kad nismo mi u top rugby, onda ajde... Od evropskih Francuze, od ove ostalih Južna Afrika. Ja mislim da će biti ovako prilično žustro. I mislim da će dosta, na kraju da će odlučiti šutevi i to bi prednost dao Rams, odnosno dao bi... Da, on ima procenat... Le Ramos, Le Blue, ne znam, ja ne očekujem ništa, mislim i dalje sam pobornik toga da će zadnje kolo, poslednje kolo da će odlučiti ko sve, mislim da ove godine neće biti Grand Slam. Italija, Engleska? A to je ono što uvek, mislim, do sad nije progrešila statistika, mislim, ne samo će biti pitanje ko u fantaziju, ko ćeš krilo da stavljaš, ko će da daje najviše poena, ono, protiv Italijana. A sad, mislim, bilo bi ludački, i znaš što isto interesantno, sad ajde isto kad pričam o ragbi, nikad se nije desilo da, jako im, bukvalno se nikad u životu nisam gledao kod ragbi, zato što ne znam to, niti si nikad išao, ali nikad, to mi baš prepričavam, nikad se nije pogrešio, uvijek su ono što su rekli tamo i bilo. Znači šta sad oni imaju, one neke specijalne sisteme, znaju, prevod oni znaju ko će pobediti. Ne, ja mislim da nije zbog toga znaju ko je pobediti, nego je mogućnost iznenađenja, to jest velika mogućnost favoriti da nema velikih iznenađenja. Da, jednostavno kad bude ono neka... Ali opet, prvo je kolo, ne verujem da će Italijani da dobiju Engleze, ali da može biti zanimljiva utakmica, sigurno prvo polovreme. E sad, zavisi opet od Italijana da će izdržati 60 minuta. S druge strane imamo, rekli smo Engleze, kad smo već pričali o Englezima i o svakoj selekciji, imamo Engleze koji imaju nove igrače, koji žele da se dokažu, imamo
opet da kažemo Smitha koji verujem da će početi utakmicu, ima lucidnost, ima što si ti rekao, ima igru 1 na 1 i 2 na 2, najbolju, ne samo u šest nacija, mislim najbolju u svetskom ragbiju. Ne očekujem iznenađenja, ali očekujem tvrd otpor Italijana. Pa recimo da neka ekipa, ala, recimo, da kažemo Argentina. Ti kod Argentine znaš da ona može da dobije svaku ekipu, tako. I sad kad bi trebao da napraviš neku paralelu, kao, želao bi da bude Italija kao ta neka Argentina, pa može napraviti iznenađenje. Ja ne mogu da uporedim nikad. Možda su zato uzeli znači, Argentinca da im bude trener. Ja mislim da je to neka mini Argentina, pa da kažeš, može u Evropi da napravim to. Ja lično mislim da će mnogo zavisiti od toga kako Italija otvori utakmicu. Jer Italija je dugo godina bila gubitnički tim u šest nacija. I jednostavno vi ne možete preko noći da postanete pobednička ekipa. Potrebno je da pobeđujete i na klubskom nivou da bi ste imali taj pobednički mentalitet koji biste kasnije preneli na nacionalni tim. To je ono je po meni jako bitna stvar. I zato kad utakmica se ne otvori dobro, dobijemo rezultat kao što su imali Italijani protiv Novog Zelanda, gde u jednom trenutku ste gledali da li piše Italija ili Namibija. I koliko Italijani otvore utakmicu, ne znam, možda se sećate kad su igrali protiv Francuza pre dve godine, kada je bilo nategnuto, da. Baš je bilo, mislim, u sedam poena da se odigrala utakmica, da mogu da odigraju dobro. E sad je samo pitanje koliko oni to mogu protiv Engleske. Engleska će uspostaviti sistem, imaju sada malo više vremena iskustva, ali malo više vremena iskustva, tako da vidjet ćemo. Ja lično navijam za Englesku, međutim tu očekujem... To je ono malo što fali, mi kad sad analiziramo, ako pogledamo mlađe kategorije Italijana, U20, U18, ne dobijaju... Da, dobijaju sve. Znači nisu ovi super ljudi, nego jednostavno ja mislim da ono što stojim iza toga da je dva kluba malo, što imaju jak. Znači, tu je ta razlika. Kad smo kod dva kluba, to imaju Škoti. Šta mislite, Wales, Škotska? To je sad isto neko među pitanje, pa mislim da... Nema među pitanje, ja vidim da će Škoti će dobiti Velšane i to je sad pitanje samo na koji način. Ako sam već toliko hrabar... Pa, u smislu, da, pa mislim, bolje su bili Škoti, ako se, ali i ovaj tim... Ne bili, ne znam, tek trebaju da budu. Da, pa ne, bili su bolje, oče kažem, na svetskom, to, gledajući kako su igrali. Nisu bre, čovječe, Velšani dobar rezultat napravili na svetskom. Što pričaš, Velšani? Jedva prošli, nema veze, jedva. Pusti Italijani u futbolu, jedva prolaze da, decenije. Ali mi ne znamo, mi ne znamo ovaj tim Velsa, znači, to što kažem, ne znam šta je ovaj, ni mena su... Igra, Cardiff ili... Ja lično očekujem da će Škoti ubaciti u šestu brzinu i da će gledati da razvuku odbranu Velsa i da će gledati da ih napadnu sa svih strana. Sa južnoafričkim krilima. Sa južnoafričkim krilima. Tako da šuteva, bit će šuteva pogotovo tih taktičkih, jer Finn Russell jednostavno čovjek kad mu je dan, vi ne razlikujete da on dodaje nogom ili rukom loptu. Znači, kad ima dan, ne možete mu ništa. Pa to znači, najviše podsjeća na onog, ako se sjećate, Mišelaka. Mišelaka što je igrao za... Pa da. To je bila ta vrsta igrača. Ili napravi haos, ili napravi... Mislim da nema tu ludost koliko je imao Mišelaka. Ali kad već pričaš, kad spominješ Južnu Afriku, negde na neka od ovih mreža je izašla slika ovako i sad ide, ne znam, od 2000-te svi osvajači šest nacije. Ili kad je šest nacije od 2003-te, je li tako? Od 2000-te. I sad ide, ne znam, i prošle godine Irska i imaš sada ove godine koje stavljaju Škotska, sledeći kao Južna Afrika. Znači ulazi gore, tako da, ne znam, ja sam za Škote u toj utakmici, posle toga ćemo videti. Opet moram da napravim distancu, jesam hrabar, ali mislim da imaju veće šanse, vidjet ćemo što bi ti želeo rekao šta će kladionice ostave, pa ćemo ove godine se kladimo ili samo fantasy. Ja ne igram fantasy. Mi se kladimo tako što ti uplatiš tiket i pitaš šta misliš. Koji igrači će obeležiti šest nacija ove godine po vama?
Pa ja sam već rekao svog favorita na početku. Ja mislim Jalibert. Otvarač Francuza. Ko je tebi? Ja lično mislim... Nemoj Smita da mi ukradeš. Ja lično mislim, to ću slobodno da kažem po, kako se zove, svake ekipe po, po jednog. Kod Francuza najviše očekujemo Dantija i mislim da će on da će ovo biti njegovih šest nacija. Čovjek je jedan od igrač sa najvećom perspektivom, to je jednom od najvećih perspektiva na centru. Što se tiče Iraca, tu lično mislim da će Bandije Kido nastavi svoju dominaciju sa, sa svetskog kupa, jer kad imate takav sistem igre gde znate da od njega preti najveća opasnost, ali ako pošaljete još jednog čoveka da pomogne vaše odrobenom igraču, otvara se prosto. Da, taj krešer krupa. Tako da je on jako težak igrač za, za sačuvati ga, jako težak igrač da se zaustavi uopšte. Ogroman je. Jesi ga ispratio sad u klubskom ragbiju? Nisam toliko. A slabo igrao? Pa, ti igrači... Što bi rekli, iskusni tempera. Igrači su najbolji kada... Kad ne igraju. Kad treba da se, kad treba da se pokaže. Kod Engleza najviše očekujemo od Ben Earla da nastavi dominaciju sa svetskog kupa gde je bio fascinantan. Kod Velšana je onako malo zanimljivija stvar. Tu sam iskreno hteo da vidim kako se zove Jacka Morgana, to je da gledam njegovu progresiju dalje kako će izgledati. Nažalost, to ne možemo da vidimo, njega nema na spisku. Tu mislim da će kod Velšana biti takmičenje gde će najviše profitirati Oven Watkin, mislim se preziva. Mislim da on je, čini mi se, igrao prvog ili drugog centra, ne mogu tačno da se... Čekuj, Owen Watkin, da. Jel god kako se povredio Jonathan Davisa, mislim da je on preuzeo tu... I Nick Tompkins isto. Da. Kod Italijana očekujem najviše od... Danilo Fischettija. Kod Italijana očekujem najviše od Monti Ioane, čini mi se, da igra. On je imao pre dve godine odličan turnir. Iz Australije. Imao je odličan turnir šest nacija, međutim povreda ga je sprečila da nastupi na ovom prethodnom. On je igrao centra, ne, samo krilo. Ne, samo krilo. Ligu Francuske, samo zaboravio sam sa tim, Ligu Francusku 100%. I od Škota najviše očekujemo od Fina Rasela, koji će i nogama i rukama da dodaje loptu kako hoće i kako neće. Ja sam za Smita i Rasela, ali između njih dvojice dajem 60%, dajem Smitu. Eto, ne bih se, nemam hrabrosti da se rasplinem tako kod ti ste, evo, na šest igrača. Ipak je to viši nivo znanja. Ja sam Rasel 40% i 60% Smita. Za sam kraj, već smo kroz razgovor to i pominjali, za koga navijati i ko je vaš favorit za osvajanje šest nacija? Pa moj favorit su Francuzi, mislim, oni mi najviše deluju onako da imaju šansu ako prebrode tu utakmicu s Ircim, to je moje mišljenje. Čekaj, ako ne pobede Irce, prestaćeš da navijaš za njih? Pa neću, ali onda to je već matematika, onda mora se gleda da Irci izgube od nekog, da ovi dobiju sve. Opet je ono moje da će poslednje kolo da odluči. Ali mislim da ovo je totalno druga sad igra, kad igraju, nije ona linija Dupont, Nenta, Magda se ne vraća, nego sad će biti Maxime Lucu i Jalibert. Čekaj, Lucu on igra u Bordeaux, gde je igrao pre Bordeaux? Evo da mu biš mnogo setim, ali nije. Ali on je već 3-4 sezone tamo. Ja mislim da je tamo bio. Jako kako sam ga pratio od repke, bio tamo. Od kad je postao ćelav, on je tamo. Na tome ima 10 godina. Englezi, definitivno ja sam za Engleze. Imaću moju podršku. Za njih ću navijati, a ko je...
Ko je favorit? Favorit? Englezi. Hrabro. Ja navijam za Engleze. Sad imam i drugara s kojim mogu da navijam za Engleze. Ali ipak, prvi favorit za mene su Irci. Ali opet, vidjet ćemo kako će sve da se odigra, čak dešava se, boga mi, i glavni favoriti da umeju da zapnu, pogotovo kad igraju u Edinburgu, tako da... Nisi rekao, u stvari nisi bio jasan, šta mišljaš, će biti Grand Slema ove sezone? Mislim da ne. Da. Ti, Žena? Pa jedino, ako po meni ova prva utakmica, ko dobije ne, izbore sve od kraja pobjede, onda može... To je to, ako pobjede sve, onda je da. Grand Slam, nego šta ti misliš? Hoće biti Grand Slema ili ne ove sezone, ove godine? Pa ja mislim da će biti, baš mi meni lično od te prve utakmice, ako prvu dobije jedna ekipa, možda da dobije sve do kraja. Ljudi, hvala vam puno što ste učestvovali u današnjoj emisiji. Svima vama koji pratite ovaj naš podcast, takođe se zahvaljujemo i očekujte nas uskoro u nekoj od narednih epizoda. Hvala tebi na pozivu, bilo je divno pričati, prvenstveno pričati o ragbiju, pričati o stvarima koje volimo i ovim putem pozivamo da ljudi podele što svoje znanje, što u komentarima i na kraju kraja treba reći da hoćemo da podignemo svest i znanje, a i prosto saznanje o ragbiju u Srba i šire. Hvala, hvala. Prijatno, doviđenje. Doviđenje. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up.